Ja mislim da država pre svega vodi dobru spoljnu politiku i diplomatiju, ali da mi na lokalnom nivou, dakle svi gradonačelnici, mogu samo da daju doprinos toj lokalnoj diplomatiji kroz ovakve susrete. Ja ću sutra imati u poseti i hrvatskog ambasadora. To je prvi put u istoriji. Pa, ja sam se sretao sa hrvatskim ambasadorom, ne, ali, ovde da dođu. Ali ne pamtim da je bio u Pirotu tačno. Za 25. maj se najavio francuski ambasador i kao što vidite, mi smo došli u jednu poziciju da se ambasadori najavljuju nama i da traže dolazak u Pirot, a čini mi se da u mnogim gradovima još uvek ambasadore vuku za ruku da dođu u njihove gradove da bi postali vidljiviji. Mi tražimo prave razloge za saradnju. Upravo ste mi uzeli reč, ja ću time da završim razgovor. Očigledno je da je Pirot dostigao nivo, da je postao grad primer, da je vlada Srbije to videla i da sigurno delegacije sa strane neće slati svuda. Ovde kad dođu i imaju šta da vide i imaju šta da nauče, a ja bih rekao da mogu i da pruže ruku saradnje i da nastavite dalje. Apsolutno. Pored toga, mi smo u mnogim međunarodnim projektima dobro kotirani i kad god dođe neki novi pilot projekat u Srbiju, oni odmah gledaju da među te gradove bude i Pirot. Evo, juče sam dobio pismo iz UNICEF-a da smo izabrani u još jedan pilot projekat. Pre neki dan je to bilo sa Republičkim geodetskim zavodom i Svetskom bankom, neki dan je to bilo sa švedskom vladom i SKG-om i tako dalje i tako dalje. U mnogim projektima učestvujemo, ja se bojim da više nemamo kadrovskih kapaciteta za to, ali bih voleo da ljudi u Pirotu znaju te činjenice i da znaju da svaki dan, iako se ne pojavljamo direktno na gradilištima, što smo evo u proteklih 10 dana, a vi ste to pratili, malo proredili, radimo u korist interesa razvoja grada pre svega. Danas kada razgovaramo, negde oko podneva imat ćemo delegaciju iz Albanskog ministarstva poljoprivrede, koje šalje naše ministarstvo poljoprivrede upravo sa preporukom da obiđu Pirot i da vide kako mi radimo na zaštiti proizvoda sa oznakom geografskog porekla. Obići će mlekarsku školu, obići će gradsku upravu, imat ćemo jedan razgovor sa njima, vrlo koristan. Što znači da i država prepoznava Pirot kao mesto gde se dobro upravlja, da kažem, takvim proizvodima.